Ćao svima! Moje ime je Emilija Milović, a vi gledate još jednu epizodu emisije Ćao svima. U ovoj epizodi imam specijalnog gosta. Sa mnom je Irena Drobac. Dobrodošla, ženo! Dobrodošla. Bolje te našla. Hvala. Ne, ovdje da se našalimo malo na prošlu emisiju. Naravno, naravno. Meni je jako drago što si ti gost u mojoj emisiji i ne znam kako ti objasnim, ja te dugo pratim na TikToku, stvarno. Irena je naša poznata TikTokerka, možda bi ona želela nešto malo više. Ja bih rekla čak najpoznatija trenutno sa naših prostora. Ja bih te tako okarakterisala. Pa hvala ti. Ja ću biti skromna. Pratim ja tebe, to sam htjela da ti kažem. Mislim, pratim te na Instagramu dosta dugo. Ne znam da li imaš TikTok. Imam, ali ne bavim se toliko njime. Sad smo se zapratili, sad se imamo. Što se tiče TikToka, TikTokom se bavim, pa snimam jednu godinu dana. Tako, možda čak i više. Aktivno, da. Aktivno, da. Ne bih rekla za sebe da sam jedna najpoznatija TikTokerka, zato što ima dosta TikTokerki koji su, da kažem, jače od mene. Ali hvala ti. Ima dosta TikTokera sa većim brojem pratilaca, ali mislim da kada kažu Irena Drobac, mislim da svi znaju ko si. Iako te ne prate, možda svi znaju ko si. Tako je, da. Eto, vidiš, složila smo se. Što se mene tiče, ako si ti spremna, možemo da počnemo sa čitanjem tweetova. Nisam spremna, iskreno, ali ajde, što da ne. Komentarisat ćemo svašta nešto što si izdešavalo, pogotovo u poslednje vreme. Strah me, iskreno. Iskreno strah me, ali ajde, spremna sam. Veruj mi, nije toliko strašno. Prvi tweet glasi: mislim da u svemu želi da iskopira onu malu Ninu Đugani i ona se družila sa njima skoro. Nina Đugani je devojka od mog brata i smatram da, mislim, sa kim, ja sam 6 mjeseci bukvalno živjela sa tom devojkom, 7 koliko već, i jednostavno smatram da kada živite sa nekim, pokupite i mimiku i oblačenje, mislim, ono, slične smo dosta. Dosta smo slične, ali da kopiramo jedna drugu, to smo čule i to čujemo stalno. To je nam je svakodnevnica, tako da. Ja tu zaista nisam primetila. Pratim jednu i drugu, da kažem, upoznata sam u radi jedne i druge, i tebe i nje, ali nisam primetila da po nečemu ti kopiraš nju ili ona tebe, zaista. Pa, nisam ni ja. Iskreno ti kažem, nisam ni ja, ali da ljudi komentarišu, zaista komentarišu. Slični jesmo, ovnovi smo. I ja sam Ovan. Stvarno? Welcome to the club. Hvala. Dobrodošla. Dobrodošla. Što sam htjela da kažem za to dobrodošla, da ljudi ne pomisle kao da sam se opet zeznula, ali da. To smo uradile namerno. Namerno, zbog mrča. Imamo jedan tweet vezani za to. Idemo dalje. Ja sam u šoku. Koliko ovo dete ima godina? Kako je ovo vulgarno i primitivno ponašanje? Garderoba, napadna šminka, tetovaža. Zamisli, imam 22 godine i ne mogu da se istetoviram, da se našminkam. Ljudi su stvarno primitivni. Ja sam primetila na tvom TikToku da ima dosta komentara apropo tetovaže, ne razumem zašto. I ti fino odgovaraš svima, prosto da to nije vulgarnost i ti bilo što sa čim se ja zaista slažem. Sad ću ti reći da imam zaista i negativne i pozitivne komentare. Naravno, kada ste u ovom svijetu i kada se bavite ovim poslom, naravno će biti pozitivnih i negativnih komentara. Ali za tetovaže, ja sam prvu tetovažu radila sa 18 godina. Čim sam dobila dozvolu i roditelja i bila sam punoletna, otišla sam da se istetoviram zato što to volim. Moja majka je istetovirana i moj otac nema nikakav problem sa tim. Ovo, to je moje tijelo, mogu s njim da radim šta god ja tako želim. Ja se apsolutno slažem. A to da odgovaram pozitivno ljudima, da, zato što ne želim nikakvu dramu, svađu ili slično, a kada su baš negativni i ružni komentari, ja ih obrišam. Tako da, mislim, smatram da na mom profilu ne treba i da stoje takve stvari. Slažem se, apsolutno. Tako da. I stižemo do tvita koje sve nas najviše interesuje, a on glasi: otkud Irena Drobac u ovom društvu i kako je ovo ponašanje? Ovo je bila drama veka. Zaista očekujem tvoj komentar. Znala sam da ćeš me ovo pitati. Iskreno, malo mi... Morala sam. Znam, malo mi je neugodno zbog ovoga, ali desilo se. To je bilo skoro pre 2 nedelje, čini mi se. Možda čak i manje, i zaista je sveža tema. Dobila sam osude i smatram da je normalno što sam dobila osude. To društvo nije loše. Mislim, nije loše, nego jednostavno svi se mi i napijemo, i izađemo, i napravimo neku glupost, samo se te stvari ne snimaju. A to je bilo snimano i pogotovo zato što sam ja u ovom svijetu, naravno će to da bukne i eto. Hoću da kažem da nisam to trebala da uradim, naravno, zato što sam mlada, zato što sam žensko i zato što smatram da mi takve stvari ne priliče. Ali eto, svima se desi neki kiks, tako da i meni. Nadam se da će ovo biti poslednji, iskreno.
ali mlada sam, šta da radim. Mladost, ludost. Ja zaista smatram da je veća greška onoga koji je snimao to, to je moje mišljenje, ja sam ti to i privatno rekla, zaista smatram da je veća greška onoga koji je snimao, nego prosto tebe koje se desilo nešto što se svima nama desilo bar jednom u životu. Samo što, kao što si sama rekla, to tada nije snimano, nije zabeleženo, nije otišlo u eter da vidi javnost i tako dalje. Mislim, ja neću osuđivati nikoga. Ali smatram da da, nije trebalo da se snima. Ja definitivno to smatram. Da. Definitivno. Tako da, eto, to je to, ali da, složila smo se. Hvala ti na podršci. Hoću da ti kažem da nisam toliko osuda dobila koliko podrške. Stvarno, i kada snimam live i kada se to desilo, ljudi su stvarno bili... Pa, svima se to desi. To mi je baš drago. I meni isto. Nisam očekivala to, ali stvarno dosta sam dobila podrške. Ja sam isto očekivala da ćeš dobiti mnogo više osude nego podrške zbog primitivizma i tako dalje. Generalno, ljudi, mislim da neki ljudi samo čekaju da se desi nešto loše određenoj osobi ili bilo kojoj osobi na kraju krajeva da bi osuli paljbojde, tako da kažem. Tako da to što si dobila više podrške nego hejta mi je jako drago zapravo. Isto, nisam očekivala. Neočekivano. Neočekivano, da. Slažem se. Zatim imamo jedan tweet apropo naše interne šale koja i nije zapravo toliko interna, a glasi: devojka je ladno napravila merch na kojem piše dobrodošla, dobrodošao zbog njenog lapsusa u emisiji. Dokle će ljudi iskorištavati svoju glupost da naprave kao neki merch, pritom devojka nije poznata. Šokirana sam ovim glupostima iskreno. Meni je ovo smiješno tweet iskreno. Evo, ovo je meni stvarno smiješno. Zašto da ne? Zašto da ne? Meni je to bilo stvarno simpatično. Uopšte mi nije bilo, kako da ti objasnim, glupo što sam ja to rekao. Meni ti je bilo stvarno simpatično, kao dobrodošla, dobrodošla. A reci mi, hoćeš da kažeš za naše gledalce koja je to emisija bila i tako dalje, prosto da znaju. Tako je, učestvovala sam u emisiji Hype pre par mjeseci, to je gostovala. I desio mi se lapsus, rekla sam dobrodošla. Kada su mi rekli dobrodošla žena, ja sam rekla dobrodošla. I meni to stvarno bilo simpatično. To je simpatično, stvarno jako. Stvarno bilo simpatično. I tu nisam dobila osude. U stvari, možda na početku je bilo kao, koliko si pa kao, ne znaš da kažeš, bolje te našla. Da. Ali ja sam se zbunila, to je bila moja druga emisija u životu. Ja sam onako, samo se namještala, gledala kako ću da ispadnem i to, i onda sam se zbunila, ali dobro, ispala simpatično. Ali zapravo je to potpuno normalno. Ukoliko gostovanja sam ja bila i zaista sam tako neke stvari rekla koje veze s mozgom nemaju i stvarno to nije ništa strašno. Dobro, to da, ali šta god ja uradila, meni ljudi prate korak. Šta god da uradiš, da li je bilo dobro ili loš, uvijek će ili u tom dobrom će naći nešto loš. Naravno, znaš, naravno. Tako da... Naravno, baš apropo toga mi je čudno da, kada je reč o prethodnom tweetu, da si dobila više podrške. I drago mi je, zapravo mi je drago. I meni je čudno. Više sam hejta dobila to što sam rekla dobrodošla, nego što sam napravila glupost. Mlada sam, dešava se. Tako da, i da se ne dovežem na tweet što su rekli kao koliko ovo dijete ima godine, imam 22, tako da nisam dijete više. Nisi dijete. Dobro. Sljedeći tweet glasi: hajde malo da se smijemo i komentarišemo. Irena Drobac, tiktokerka. Ovo je bilo apropo tvojeg učešća u emisiji na IDJ kanalu, apropo toga što svi kažu da izgledaš mnogo drugačije na televiziji i na TikToku. Tako je. Znate kako, vi se na TikToku namestite kako vi želite, snimite više puta. Svako od nas ima bolji ugao. Naprimjer, meni je ovaj levi mnogo bolji od desnog, kao što svi imamo, naravno. Ali da sam drugačije izgledala u toj emisiji, jesam. Meni je drugačije bila kosa, imala sam 5-6 kila više. Obrila sam obrvu pre emisije, zamisli. Sjajno. Obrvu pre emisije pa sam onako docrtavala. Tek sam uradila usne pa sam se nadala. Baš sam bila onako kritična, ali ne želim više toliko da dajem značaj tome kao drugačija si u emisijama ili i na TikToku. Kogod me vidi uživo, zaista, neću sad da se hvalim, ali kogod me vidi uživo, kaže mi koliko si ti lepša uživo nego na Instagramu. I naravno, to meni znači. Ali to što se sad desilo na televiziji... Slažem se, ono što ja mogu da kažem iz svoje perspektive, whatever, jeste, ja sam Irenu sada prvi put vidjela uživo i zaista si prelepa i moram da kažem da si potpuno drugačije izgledala u IDJ emisiji. Potpuno drugačije, ne? Da, apsolutno. Da. Sad ti kažeš i obrva i usne i kose, naravno, i stvarno moguće, jer evo sad kad te vidim potpuno mi deluješ drugačije. Da, znam. Kako ti kažem, meni to je bila prva emisija, čini mi se. I nisam se lepo ni obukla čak. Nije mi se svidio ni stil, ni kosa, ništa, apsolutno. Tako da,
svima se nama desi. Naravno. Da ne izgledamo dobro. Možemo li jedan dan izgledamo dobro, jedan dan loš. Naravno, kada nam nije dan, svi izgledamo tako je, i sebi katastrofa, ne drugima. Irena je prelepa devojka, ja to moram da kažem. Zaista, hvala, stvarno to hvala mislim. Hvala. Hvala. Dobrodošla. Dobrodošla. I posljednji tweet koji ćemo pročitati u današnjoj emisiji glasi: Ljudi, šta mislimo o curama koje sa full make-upom idu u teretanu svaki dan? Iskreno, ova tiktokerka brutalno izgleda, ali mi je to preglupo, očito ima kompleks neki. Pohvalili su te. Bože, na neki način. Zamislite da su me pohvalili. Izgledaš brutalno. Šok. Da, evo, kada sam krenula u teretanu, inače idem u teretanu 3 godine, kada sam krenula u teretanu, ja zaista sam išla sa full make-upom, da kažem. I to nije dobro, nije dobro za kožu. I onda sada posljednju godinu dana idem bez šminke ili samo maskaru, samo obrve, ništa specijalno. Ali zašto sam to radila, ne znam. Evo iskreno ti kažem, ne znam. Sjećam se da kada sam krenula u teretanu bila je zima, pa mi nije toliko smetalo. Ali naravno da nije zdravo, pore se zapuše i to. I ne znam zašto sam to radila, iskreno ti kažem. I okej, napisano da ti kažem. Meni iznenađuje tvoja iskrenost, zaista. Ti si stvarno iskrena devojka i oduševljena sam. Hvala ti, pa mislim, hoću da budem realna samo, da se ne lažemo. Nije u redu ići u teretanu našminkan. Mislim, ne možeš da se opustiš toliko. Kako sad ti ideš na traku da trčiš, da se ozmeš? Apsolutno. Kao, imaš šminku pa moraš da tapkaš po škiranju i to tako da, znaš. Da, i ti si to vremenom shvatila, što je super. Tako je, tako je. Na kraju krajeva, ja smatram da čak i devojka, ukoliko ima neki nedostatak ili želi da nosi šminku, bez obzira što svi znamo da to možda nije loše, to jest nije dobro za kožu, eto i moj lapsus dobrodošla, mislim da je okej da svako radi na kraju krajeva ono što on želi. I to zaista mislim. Čak da hoćeš da ideš u teretanu sa šminkom, meni bi to bilo okej. Ako ti to želiš. Da, da, da. Prosto, ja tako razmišljam. Sada kada su rekli kompleks, to nije kompleks, jednostavno svidjela mi se u tom trenutku da tako izgledam, da tako idem u teretanu i to je to. To je skroz okej. Eto. Ali sam shvatila da nije okej zapravo, da meni ne prija. Ne prija moja koža i da jednostavno ne trebam to da radim. I to je to što se tiče današnje epizode emisije Ćao svima. Ja zaista, Irena, moram da ti se zahvalim na gostovanju. Bilo mi je prelepo. Jedna od omiljenih emisija do sada definitivno. Takođe, hvala ti. Hvala tebi što si me pozvala. Nema na čemu. I uvek i drugi put. A vama hvala puno što ste bili i uz današnju epizodu emisije Ćao svima. A ja vas ljubim i vidimo se uskoro u sledećoj. Ćao!